Bivša vlada je, da tako kažem, napravila sa tom reformom pravosuđa velike probleme u mnogim opštinama i na kraju krajeva i Evropska unija ima velike primedbe na reformu pravosuđa. Nova vlada pokušava da ispravi sve što je loše bilo u toj reformi i ja sam tim povodom imao 2 sastanka sa ministrom pravde Nikolom Selakovićem. Mene prevashodno interesuju sandžačke opštine, što je i normalno, jer Bošnjačka narodna stranka deluje prevashodno ovde u Sandžaku. Ono što sam ja tražio jeste povraćaj osnovnih sudova u opštine Tutin i Sjenicu i suda za prekršaje u opštini Tutin. Tutin je pogranična opština i po svim parametrima, i broju stanovnika, i broju predmeta i tako dalje, ispunjava uslove da ima osnovni sud i sud za prekršaje. Ranije su to bili opštinski sudovi, sada se koristi termin osnovni sud, međutim, važno je i za opštinu Sjenica takođe, po tim parametrima ona ispunjava sve uslove i mi mislimo da je sada naše angažovanje važno kada se priprema zakon, jer je mnogo bi bilo bitno da naša inicijativa, ono što je meni obećao ministar Selaković, bude uvrštena već u predlogu zakona, jer je mnogo teže kasnije kad zakon dođe u Skupštini amandmanima delovati na njega i teže je tada dobiti politički konsenzus da vaš amandman prođe. Tako da ja smatram da smo na vreme počeli da radimo na tome i nadam se da će epilog svega ovoga biti povratak opštinskih sudova u opštine Tutin i Sjenicu, a zajedno sa kolegom poslanikom Mićom Rogovićem iz Nove Varoši, koji je iz SNS-a, tražili smo povraćaj i opštinskih sudova u opštine Nova Varoš i Priboj. Jeste dobili neko konkretno obećanje od ministra? Dobili smo obećanje da će on sa svoje strane učiniti sve, ali nas je uputio da sarađujemo sa radnom grupom i u naredna 2 dana ja ću pismeno obrazloženje predati radnoj grupi, a očekuje se do sredine meseca oktobra da radna grupa izađe sa konačnim predlogom, tako da smatram da ne kasnimo, da smo na vreme krenuli i mislim da će ova inicijativa uroditi plodom.